Sve se to dešavalo, ti si to trpila i dalje živila sa njim. A ja trpila sam sve dok nije. Zašto si trpila to? Ti si bila evo na svome, u svojoj kući. Pa jesam, a eto opet me i ovdje pričao i braću to. Da me sve raspravo, A dobro, to sam, evo, prilike sad počinjem, sad razumijem zašto je on živio. Znači u kući svog punca. Pa nije imao s kim tam živit, nije ga imao ko prat, kupati i duko se meni ovdje da... A bez obzira, znači sve što ti je radio, ti si dalje brinula o njemu. Ja. Eto. Devero me i udaro me i ovako me sikiro je dok je bio ovdje. Braću dovedemo do zupa, braća mu se izbrojio. Eto, to je moja teta. To je teta. Dobro, dobro. Selam alejk. Ja sam Šadi. Dobro. Kako se zovete? Fatima Muratović. Fatima Muratović, nije Tursunović. Pa tako ona rekla. Na čojkovo ime. Ja optativa na očevo ime Tursunović. Aha, djevojačko znači. Ja, pa jeste vi rodom istinje? Jesam. Aha, znači ovdje ste se rodili i odrasli. Ja ovdje. Da. Puti. A nas je zvala vaša bratišna? Ja. Selme Dina zvana Dina. Selma Dina. Selme Dina zvana Dina. A Selme Dina. Ja. Dobro, dobro. Selme Dina, ovo je gornja tinja, jel? Jeste. Ovo ti je tetka? Jeste. Znači od oca sestra? Jeste. Imaš li malo ih još? Ima li Turca Obanović, mu data? Nema nikom. Nema više, čovjek je umru, ima dva brata. Dol žive, eto jedan je umro isto. Pa ja sam pozvala, je kuća je stvarno kritična, ja sam gore ušla. Ja tu ne bi živila ko što ona živi. Kuća je haos. Možete pogledat, ući s vama da pogledam. Koliko je stara kuća? Pa ne znam, nije kad je otac pravio, nisam bila nerođena, znaju braće. A ovo je porodična očeva kuća, ovo nije od supruga joj. Očeva. Pa ima li kuća od muža? Ima li... Nema, umro mi muž. Ali nemaš kuće nigdje njegove, druge? Nema. Jeste ovdje živjeli, jel? Ja, živio muž sa mnom ovdje, dok je bio bolestan. Aha. Dok je bio bolestan. Kada je umro, prije koliko? Pa u maju, kad je. Ove godine, sad maj, jel? One godine. Prošle one godine. Godine, u maju. Dobro. 9. maja. Koliko imate godina? Pa imam, eto, 61. sam godište. 61. Ja. Pa ne imate vi puno godina. Pa eto. A otac je 62. godište. Da. Nekako živim. Imala moždani i visok pritisak. I slaba sam sluz. Budete dole ili na spratu? A ovdje bude, ne smijem gore. Da. Gore, samo se uperem, nešto uznesem, strome u zičko. Eto. Kada si imala moždani? Pa davno imala, imam i nalade sve. Davno imala moždani, za čovjeka, kad je čovjek umro imala moždani. Odmah iza njega, jel? Ja. Imaš kakva primanja? Imam malo primanja. Šta? Primanje njegove. Naslijedila si, jel? Ja, dobila, jel. Jel minimalno, šta je? Ma nije ovo, Hrvatska, on je rodio Hrvatska. Dobro. 350 maraka. To je sve što imaš mjesečno? Ja, nita. A zdravstveno osiguranje, imaš li to? Imao. Imaš, jel? Izgonjala je od sebi kad je čovjek umro sve. Dobro.
A izbata i optene, zato ja ne radnik, nikad ništa ne pomoći. I sve ganjala, ganjala, ništa nije postigla, et, makar et, da se to popravi, da se to može ona živjeti. Vide se zidovi, znači urušavaju se. Imaju, pa da... Stigo da vidite. Pa ućemo mi, evo, ući ćemo. Ima i unuta, ima, onda i memu. Hoćemo kod tebe onda prvo da uđemo. A nema vede, evo, može. E, možete. Hoćemo od kolega. Ja ne prekinu na mikrofon. Uđi ti, Dino, onda ćeš ući. Proći ti, Ada, onda prvi. Gdje si ti, u kojoj sobi? Evo, tva. Ja stavljam kartone. Pa čekaj, ne živiš ovdje u ovoj sobi? U to tamo živim. Ja. Ovo ti je kostava, jel? Ja, a vi mene imaju malo vodu. Mene te čuji. Stara kuća, dobro. Evo je ovdje imaju. Imaju tato ustava, vidite. Ti sama sad, jel? Ja sama, ja živim. Mala budem preko zime, ko curce zvi. Odeš malo pomogniti, znači a, curca? A nije, ode malo pričuvam djecu, ona počela rod. Dobro. Ja malo dvije. Imaš unčad? Imao malo. Da. Ja se moram sagjeti, evo kolega isto tako, znači za nas je ovo nisko. I hvala vam, to se mi dobro. Ovamo budeš u ovoj sobi, ja. Jel? A šta je sad na spratu gore veća katastrofa? Ja, gore, još gore. Pa šta se dešava, krov propada? Pa imam trije, nakisuje mi prijatelj, kad je dolazio malo tako, goru to bi veliko da. Nešto su probali da... Hajde, provođi, Fatih. Ne, ja pa ne prijatelj. Da, da imamo živo. Ti sebi ovdje kuhaš, spremaš, živiš. A ja, et. Tu budeš, tu boraviš. A ja. Evo ima i pa ima li ona kapatlu u kući? Nema. Ima hamantika, nemam kodi. Ono kao nekad prije. A ja, on je hamantik prije. Da. Nema. Znači tebi da kuća nije ugrožena, ti bi mogla lijepo živjeti, nije problem nikakav. Pa mogla bi joj živjeti, a eto, kuća je stvarna. Eto i tam gore mrota, gdje su upala. Ne, i čir je bio danas. Sve me strovo noći leti. Je ovdje bilo jače? Jesi. Nismo mi puno osjetili brati. Sam te detka je ko noći kod nas strome. Skritiš na ljučku i čuču ovdje. Onaj zadnji zemljotres je bio, je li šta oštetilo? Ja to. Četiri, ono, nešto je bilo jasno. Ono je sve gore oštećeno i svana kuća. Hajde eto da vidimo. E, tu se radi isto, bilo isto, tu se radi kao stiro po neki. Vidi se da je malo nešto kao sanirano. A tu sam i rodila malo da bude. Pa ima znači pomoći od nje, je li kako može? Nije. Da vidiš stepenicu. Definitivno su. Bila tuča sedi. Bila tuča sedi, tam je udjela do. Evo ovdje. Opa, pazi, ima slomljeni stepenica, gubi se korak. Da, puko, vidi, snimit ćemo. Kažeš, kćerka je digla kredit da ti pomogne. Ja. Svaka je čast. Dol malo da mi sredi da bude. Evo, ovdje je definitivno stradalo, vidi se. Popucao su zidovi, plafoni, stubovi. Stvarno ima ovdje stubova ove kuće. Bez stubova, sa grijedama. Evo ima i vamo. Nema, ete, sve pa lako vidimo. Ne se mi se upere, neće. Šta imaš ovdje, ovo nešto se suši? A, ona doba gačaja. Aha, praviš se. Pa praviš li sokove? Pa ne pravi, viću mi žene skuva sebe za običaj. Zato što sam imala i čina za tati. Da. Bila sam im bolnice radi čira. Znači, malo su bolesti ovdje. Malo su te, što kaže, oslabile. A? Oslabile su te bolesti. Ma sve, i možda ni i pritisak, i eto kako čovjek umre, sve me... Sve ispupalo. Nije te mašilo zgodništa. Nekako opet trče mi dovodim. Da ćeš. Koliko si dugo bili u braku? 9 godina.
Sa čovjekom? Ja. Evo, ako tebi je 60 i nešto? Ja. Koliko je djevojčici godina? Pa ona jako ima, ona je u 14. godini. Jel ona, jesi imala brak prije? Ja sam u prvom braku imala ćerku. Da. Ali brat nije, brat ima djete. Pa i u svoji. I ohramovi. I udala. Da. A šta se dešavalo, da mi ispriča, nisi mogla ti odhran djeta? Pa nijeta, nije, malo je otac imao pendiju, nije te imala za to hranu školovat i brate primice. A šta je bilo s oca? A šta je bilo s oca? Otac je otac tamo u Sloveniji, ženio se s drugom i eto. To je nekad prije 40 godina? Ja. Znači, a ti si ovdje bila sa drugim čovjekom? Ja, a bila sam je moranča, pa... Čela ovdje, kad je mate bila bolestna, služila mate, pa pričao čovjek ovdje služila. S tobom? Ja. Da. Sa njim nisi imala djeci? Nisam. Ja sam imao ovo, cuca. Pa malo si me zbunila, znaš. Pa jednu cucu da... Od drugog čekaj, broka. Čekaj, imaš znači iz prvog braka jednu kćerku. Ja. A ova druga kćerka iz drugog braka. Ja, pa ona. A to te pitan, koliko si bila u braku to s tim? Čekaj, kad pitan, ukcioniš? Nije 10 godina kćerci. Ne znam, nije, bila sam dugo. Pa je bio čovjek stariji od tebe taj što je ubrao? Jest, bio stariji. Šta je njemu srce, šta je? Pa imao možda ni slagiran, i udaru me, i cikiru me, et, deverala s njim, pa hajde, et. Dobro je ostala živa i kao. Ja. Znači imala problema u životu? Ma imala problema. Kako je pa je na mene čak, eto. Udaru me, bošte. Tu kao komšiluk. I rodbina i... Jo. I rukama i nogama udaru me. Popatla što je... Čuda što, to sam nikako. Živla. A to mi je žao. Da sam požala da još se po, što više pomogli. A i ovo, ono, evo i ovo. Kad sam bila uče, ja sam za nijemila. Pa tu ne bi živila, evo sad. Tako je kritična situacija. Pa te mi kaži. Sve se to dešavalo, ti si to trpila i dalje živila sa njim. A ja trpila sam sve dok nije. A zašto si trpila to? Ti si bila evo na svome, u svojoj kući. Pa jesam, a eto opet me i ovdje prišao i braću dobro. Da me sve raspravo, znači da me sve raspravo. A dobro, to sam evo otprilike ja, sad počinjem, sad razumijem zašto je on živio. Znači u kući svog punca. Pa nije imao s kim tam živit, nije ga imao ko prat, kupati i do ukoće meni ovdje da... A bez obzira, znači sve što ti je radio, ti si dalje brinula o njemu. Ja. Eto. Deverao me i udaro me i ovako me cikiro i dok je bio ovdje. Braću dovedemo do dupa, braća mu se izbroju. Dobar. A ti kažeš prokišnjavati Ude, prijatelj, tu mama. Uz ođak? Ja. A ode li ti dole usprat? Ja, ide do. Hajde, prođi. Stava, kje su vam? Ide do, prođi. Hajde, prođi, sjedi. Pa da mi kaži sad, imaš 350 maraka, ja. To je tebi dovoljno... 380. Hajde, hvala te, kad si iskrena, znači ne, nisi sakrila da ne imaš ništa nisam, i... Nisam, 380. Ne lažiš. Mora mi za tablete biti... Nije, valjda, nije zar da moraš kupovat terapiju. Tablete moram redovito biti. Ne mogu preskakat bez tableta. Pa koliko ti ode na lijekove mjesečno? Pa, ode. Ne ode. Odem to marak, uzmem sebi, odem doktor će se za meni prepisati, ne sa besplatno, ne sa uzmem za pare. Da. A obrađuješ li šta, jel siješ, imaš li zemlje? Evo, god malo sam posijala kako sam dostao tu se u... Posijala malo kompira i luka, to mogu roći. A se bila... Kakad sam bila bolesna, dobro je bit. Kad je bila bolesna, bila je voda u nogama, bila je gurba u noćima. Kod kćerke? Ja. Dobro. A preko zime nije bila ovdje, bila je Banovićima jer je... Pa zato što nemam ono, drva ne mogu nabaviti i čumora sebe preko zime. Do duše meni je čovjek dolotio drva, ja sam uzmala, cuca me suje, nemoj mama uzmat drvo.
Šta su ti rekli ovdje, jel ti iko dolazio, izlazio, vidim? Nika, ni da. Jel iko rekao, jel se može živjeti, jel opasna kuća? Ma nika, dobite ne nema. Ništa nema dobite. I socijalni rodnik izlaza. Da. Niko ništa ne dola. Jer ako ja, vidim, evo, kolega je to i dosta snimio, znači sve ispucao, nema plafona da nije dobro pukao. Evo zid, upravo se vidi iza dininih leđa, sad je slomljen. Ovaj. Ovo će se, sve se bojimo. Ja, znam, ja tu ne bi živio, ne bi ja živio tu te kuću. Kako je tetka ovako? Za mene je dobra. Dobro? Za moja, za mene je dobra, zato što ja sam nazvala, litno ja nazvala, ušla sam u kuću da vidim stvarnost, sve je haos. Ali kroz život mislim ovako, kakva dobro je bila tetka? Za mene je dobra. Za mene je dobra. Ovo pitam, na mene tebe. Za mene je dobra, znači, svaki dan, ja ti sam udata. Svaki dan su moja mati i ona su svaki dan zajedno. I mama sam rekla svaki uvijem puta složne, jer radi mog oca. I što se tiče nje, dobra je. Svi su dobri. I cuce i Abde, svi su dobri. Ne želim da joj pomognem, koliko toliko. A ona je rekla sad kad sam došao tek, imala je, ima i rahmetli brat, brat je bio prije, imala je i tvoj otac, jel, i braće. Ja. Kako je moglo, kako je se moglo dešavati to da je zlostavljaju, da je tuku? Dolazili su oni. Uz toliku braću, uz komšiluku. Dolazili su oni, oni su dolazili, baba je dolazila, Armita, svi su dolazili. A nemo se nije mogo dokazati. Nije mogli se dokazati. Oni su njega očarivali, hajde otle se došao, vidite. Pa mene pošlo, ja to neću da govorim, mene pošlo ni štapom da udari. Mene pošlo noći nije... I on meni otac vidi šta tu radi s njim. Ja sam krenula glavu još od njega. Žao mi je, došli me, žao mi je. Da. Sad imam sobu jedna sa sebe i god sebi. A nima, ja vidim, de, mama, tetka, noći tu mam meni dolik. Hoćko žoda, pa ne vidiš ti, gdje živiš, ona rekla. Ne, sad ću kad sam... Pitanje je dana, jel, kad može svi... Sad neki jači zemljotres da bude ovdje bi mogu upasti. Evo ona na stuba koju ste vidjeli, ona snima, ono sad nju mora sklopiti. Ono je brat meni stavio stup. Železni stovi, ono je bilo skoro slovljeno. Zato što je bilo puklo već. Ja. Davno nekad. Ja, davno, ono prvi put zemljotres kad je puklo. A skoro je brat stavio mi ono željezo dom. A kako, ne možeš se sjetiti sad koliko je stara kuća? Ne znam, boga, imaju brata dobro. Da ti zovnem bratu pa pita nije. Ja nisam bila rođena. Znači starija je od tebe? Ja. Starija je kuća, znači od tebe. Nisam bila rođena kad se kuća pravila. Znači, najlakše je da kažemo da je starija od 60 godina. Najstarija kuća, ja ne znam koga kuća stara, da. Tiretka ne znam. Braća, vidite, niste bila rođena, vidite, kad se kuća ovdje napravila. To je, znači, koliko, do kada ti je majka bila živa, brinula se o njoj? Bo, bila je ona pozadu god bolestna. A babo? I on je bio bolestan, ali a ona imala možda na tri. Zato sam ja došla nju služila, kad je otac umro nije mogao služit. Do duše su ovi dolazili nju služiti. Mi smo dolazili služiti, ja i sestra. Eto. Ne znam, duše moje boli, eto to ne pomogne, a što se tiče nije, i nije, evo vam pogledala, svi su dobri. Da. Ja sad kad je Ramazan, znači, Ramazan inače, nju donesu joj bit rezek, ja te tu tjetka samo reci, nimaš ti se tu šta utrčavati, pomagao si joj. Ko šiluk, jel, narod. Ja, donesem. Znaju znači da je ona, da je potrebi, znaju, da je treba, ja, da... Donosi. Donosi meni narod. Samo mi tjetka reci, nimaš ti tu svono, ne znam. Kažeš, posijala si vrtu, je li to samo za sebe, ništa pa ne prodaješ, ja ništa? Ma nisam, za sebe da ima. Ja, a držiš li šta ako koke ili? Ne, nisam, vi ti od supa odšla. Sve odšlo. Ne, stradalo, sve. Ma sve. E kako ću te vero, pa hajde. Da. Preko zime bude i uvam, utuce gore. Ja, to je već spomenula i... Pa ovi... Znači, čerka je ta koja se bori za tebe, brine, diže i ja. Kredite, popravljati kuć, kažeš, ja. Mislim, stvarno je to, ona je to je rijetko čuti, vjeruj. Ona je meni dol to lijepo sretla, da ja mogu dom tebi voziti. Da.
A vongo, vidite, mama, ne imam ti šta. Ne može ti pomoći, ali međutim, ovo ako padne, ode i oro dole. Eto. To je istina. Pa sad je ima i ona dođe te školuje. Da, rekla si, ideš da se brineš. Pa kako ti sad takvog zdravlja narušenog možeš pomoći, možeš? Pa čuvam malo djeca. Pripaziš, da nije sana. Ja, i malo djeca, ona je počela roditi, čovjek je rodi, eto, malo i oni pomognu. Hajde, hvala Bogu, pa malo, et. Da imaš, bar nisi sam. A da mi nije djeta, prijatelj, tako im to. Aferi. Oni mene odvedu u goru, ja, kod nja bude i jako kad sam krenula kući, vidite, prije opet nam duđi, ja rekao, ne mogu ja dolaziti. Imam ja i kopati prvo i drugu ruku, imam ja sada će bajdam, a ja opet da roti od istore prat, prozore. Hvala Bog, drago mi, znaš, kad makar evo što se kaže, ne, nisi se predala, bar hoćeš nešto da napraviš. Što da nalijem? Nemoj ništa sad, nemoj ništa, evo sad ćemo i završiti pa... Hoćete su? Neka, u redu, ništa mi sad završimo. Znači, Fatima, drago mi je prvo što sad kažem, nisi se predala... Nisi legla, ne kukaš. Ne kukam, hvala Bogu, Bog mi je dao. Vidim ja, evo tvoja bratišna, ona tebe pokušava izaći u suzret, tetka pomogne i kaže traži tetka. Ali vidim ja, nije tetka osoba, znači, koja je naučila tražiti. Nije naučila tražiti, znači, u svakom slučaju, mi ćemo evo prenijeti priču. Ja ću reći opet hvala Bogu što imate ovakvu bratišnu, što nije imate čerku, prijatelja, zeta. Ja sam bi govorila i to je braću, rekao tako ti i nazvala oči da mi duđu. Pa vidite, zovite, ne interesno me kao te zovite. Ja neće da to metaju. Neće pometa, Boga mi ne. Ništa, evo, znači... U svim ovim svojim problemima. Pa ja, imam. Pazi, u svim tvojim problemima u životu što si imala. Imam tako svoju kuću i živi. Imaš, imaš dobre ljude oko sebe. Imam Boga. Hvala Bogu, pa i njih imaš. Evo. Da tako u zloto. Imam i starije. To ti i oni nešto pomoći. Da. Svaka čast. Hoće snadat kompir ako nema zimu. Mi vikimo tu kad hoće poranije dati. Sve pruži. Hoće, odinca, svako me pruži dati. Kad... Fatima, hvala ti što si pristala na razgovor, ugostila nas, dočekali nas, evo ispričali ovo što smo snimili, prenijet ćemo. Naravno, ne može niko ništa obećati, pa ni mi, ono što možemo je samo da ćemo ovo prenijeti do naših gledalaca. Dobar narod će procijeniti i vidjeti ko bude mogao, on će se odazvati, probat će ono što može pomoći. Dino, hvala evo, i tebi dočekala si nas. Hvala i vam, pustite, Boga mi došla, ona vidite, tetka neće, oči su tam, mame, biti vas, on će kod idu, tebi, vidite, budi kod uče. Pa ne mora otići, evo vas, vi doći, vi njenima. Dobro. Ma našli bi nju vjerojatno teže da nisi izašla dole ispred nas, ali hvala ti evo što si i ti činila si veliku uslugu. Ona vidite, tetka još zidi dobri domo. Da. Ne znaju oni kao da djeku. Pa ne znaju sad. Ne znamo, istina. Fatima, hvala ti. E, lijepi moji dame. Nemoj se sviđati. Fatima, hvala te. Da vas Allah obraduje, da budete mi pravi. I kao ko da pomogu. Ona je če, ja nju vidim te kao poslala sam poruku. Ona se če zanijemila. Ono nije znala. Vidiš, eto vidiš. Ideju sad. Žalosno, vidi pa haj. Nemoj Fatima. Ti će sve uredit. Da. Nemoj tetka, nemoj plakat. Vi ćete sve uredit. Nemoj plakat. Tu sam da ti pomognem, koliko toliko. Nemoj. Znaš, imaš dobre ljude, sebe imaš. Znači... Ja sam ja ovdje i moja mati, sestra, svi tvoje braća i pomognem ti. Nemo,
Zbog YouTube pravila o zaštiti dijeljenja ličnih podataka, za sve potrebne informacije o našoj sagovornici, obratite se redakciji televizije Tata Brada TV. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.